Kada govorimo o poeziji Stefana Malarmea, a već smo govorili o njegovom pogledima na svet i o njegovoj samoj poetici, dakle, kada govorimo o poeziji, u vašim čitankama izdvojena je pesma Labud, koju ćemo danas pokušati da obradimo. Inače, već smo govorili da je Malarme pokušao da stvori čistu poeziju, da je jezik shvatao na drugačiji način, da je ubacivao tu sažetost, metaforičnost, čvorove značenja. Upravo to otvara mnogostruko razumevanje ili samo one čitaoce koji su otvoreni za mnogostruko razumevanje Malarmeove poezije. Ali da li to mnogostruko razumevanje znači da mi poeziju možemo tumačiti potpuno subjektivno? Naravno, postoji takozvana impresionistička kritika koja više govori o čitaocu nego o samoj poeziji. Međutim, ne bi bilo dobro da se položaj ili pozicija čitaoca svede samo na impresiju. Iako je sam Malarmé govorio da je potrebno izazvati utisak, a ne opisivati predmet. Ono što je interesantno kod Malarméa jeste da bez obzira na relativizam i subjektivnost tumačenja, iako tumačimo poeziju ili ovu recimo njegovu pesmu Labud na dva potpuno različita načina, suštinske ideje ostaju iste, poruke ostaju iste, zbog čega? Pre svega zato što one treba da nas dovedu do apsolutne stvarnosti, a tu proizvoljnosti može biti, ali ona ne može biti beskonačna. Pre svega simbol ptice je veoma poznat u poeziji, najčešće su uzima simbol ptice u kavezu ili u slobodnom letu. Videli smo da je Baudelaire sa svojim Albatrosom donekle promenio a, taj model ili taj simbol, pa je stavio jeli, svog albatrosa na krov broda, koji opet ima svoju simboliku. Na neki način Malarmeje koji su gledao na